A u Čikagu i drugim srpskim zajednicama širom Amerike se u ovom jesenjem periodu održavaju folklorni festivali svakog vikenda. Tako je bilo i tokom proteklog vikenda u društvenoj sali Srpskog sabornog hrama u Čikagu, izveštava Aleksandar Žikić. Bio je ovo prvi put da je folklorni ansambl Soko na Redwood Drive u Čikagu organizovao ceo festival posvećen samo mlađim članovima ansambala. U njima su mališani od samo 5-6 godina pa do kraja osnovne škole. Želja je bila da se baš njima posveti puna pažnja cele večeri i tako je upravo i bilo. Sve je počelo molitvom koju su obavili otac Dobrivoje Milinović i otac Vasilije Vranić. Želimo vam da se lepo osjećate, da se lepo zabavljate i da našu kulturu i tradiciju izraženu kroz igru i pesmu pokažete na najlepši mogući način, a da vaši roditelji, vaše deke i bake vas zato nagrade velikim aplauzom. Predsjednica ansambla Soko na Redwood Drive-u je Ana Vlajnić. Pa veoma sam zadovoljna, dosta smo umorni, mnogo truda i sve da napravimo ovu prvu našu mini folklornu zabavu, manifestaciju. I baš sam radosna što smo okupili naše najmlađe da se njima radujemo. Tanja Đurkić je koreograf za mlađe grupe u ansamblu Soko. U dijaspori je vrlo interesantna pojava održavanja tradicije. Mogu da kažem da sam jako prijatno iznenađena da se ljudi koji su uključeni u samoorganizaciju folklornih društava maksimalno trude da što izvornije i što bolje predstave našu kulturu, a samim i tim da održe tu neku izvornu tradiciju. Snežana Stanimirović je vozila 1200 km iz Arkanzasa da bi vidjela svoju čerku koja je svirala harmoniku u orkestru i unuke koje su nastupale u folkloru. Dopalo mi se, drago mi je da mi je čerka svirala sa svojim čerkama, sa mojim unukama i da se eto prenosi s kolena na kolena i daj Bože da ostanemo stalno tako svi zajedno. Da negujemo našu tradiciju i pesmu. Folklorni ansambl Soko ovde na Redwood Drive-u počet će uskoro pripreme za svetosavsku proslavu za koju spremaju potpuno novi program. Za Dnevnik zapadne Srbije iz Čikaga, Aleksandar Žigić.